Zavisi od grada, od ljudi koji vode, na primjer, što se tiče isključivo Bora. Znači, zavisi od grada, od ljudi koji vode taj klub, šta su ambicije kluba. U suštini, Bor je jedan lep grad i ja bih volio da ja sam ovdje nekad igrao sa Crvenom zvezdom, možda ako pre nekih... Jeste igrali tu posljednu utakmicu, 99. Da, tako nešto. Davno je to bilo, predno 17-18 godina. I jednostavno, i baš je sjeća se bio pun stadion, ali opet ponavljam, znači ja bih volio da i Bor i tako ta mesta napreduju, da jednostavno ulažu u fudbal i jednostavno kad ulažu u fudbal to ti se opet vrati, a mislim da Bor po gradu i po uslovima ovdje zaslužuje bar da ima drugog ligaša. Minimum drugog ligaša, ali jednostavno kako se provede prozir da i super liga. Ali opet ponavljam, sve zavisi od grada i od ljudi koji vode klub, šta su im ambicije. Kad smo kod Bora, vi šta nam možete reći o Nikoli Trujiću kada ste skoro trenirali onako? Pa dobro, Trujić je jedan izvanredan igrač i ja sam imao jednu odličnu saradnju u napretku iz Kruševca. Čak je postojala mogućnost da Trujić dođe u Crvenu zvezdu. Eto, to je samo pokazuje koliko je cenim kao igrača. I mislim da je sjajan momak i to što on su napretku iz Kruševca da je, opet kažem, dobro za njega. Jer jednostavno igra na visokom nivou, odigra sad opet dobro na Crvenoj zvezdi. Sigurno sam da Trujić, ako ne bude našao neki bolje gažman u Srbiji, da će sigurno otići na stranstvo, jer on kao igrač i kao momak to zaslužuje. Pa dobro, sad ima tu i iskusnih malo igrača, ali ono što je jako bitno, meni kao treneru, kad sam došao, smo isforsirali stvarno tih 4-5 mladih igrača ispod 19 godina. Znači, to je bio nekako cilj kluba da se oni forsiraju, da bi jednostavno klub mogao da ima budućnosti od čega da, što se kaže, da živi od te prodaje igrača. Sada nije bilo u posljednje vreme u Crvenoj zvezdi. Evo, to sada jeste postalo moderno i ono što je najbitnije, imamo teške utakmice, pogotovo sada imamo teško gostovanje u Novom Pazaru, prišli smo Partizanu na 2 boda. Derbi se igra na Marakani za 3 kola. Imamo i mi težak raspored, imaju i oni još težak raspored i oni gostuju i OFK Beogradu i Vojvodini i mi gostujemo Čukaričkom i da kažemo Novom Pazaru, tako da i mi i oni će imati teške utakmice, a ja mislim da će u tom derbi može da se odluči nešto i oko tog nekog prvog mesta. Koliko su treneri u sebi pod pritiskom? Vaš kolega je smenjen sad, umjesto trenera Partizana, vi ste dali neku izjavu vezi toga. Šta mi možete reći konkretno? Pa dobro, sigurno da su treneri pod velikim pritiskom jer jednostavno kad nema rezultata, ako je neko krivo, da je kriv trener. Znači je promeniti jednog trenera nego 25 igrača. Tako da mislim da Marko Nikolić ne tiče, meni je žao što je otišao, mislim da nije zaslužio dobio otkaz u Partizanu, jer jednostavno i dalje je prvi, beži nam 2 boda, ušao je u finale kupa i igrao je Ligu Evrope. Mislim da su oni tu možda doneli tu neku brzu odluku, ali jednostavno to je na njima. Marka cijenim kao čoveka i kao trener i želimo se najbolje dalje u njegovoj trenerskoj karijeri. Šta si mi... Za to, i sigurno da je veliki... Dobije se lako otkaz i naravno ako ne odigraš 2 utakmice nerešene, izgubiš već i dobije otkaz, tako da jednostavno tako je to u Srbiji, jednostavno nema se strpljenja, ali jednostavno da bi se nešto naprijed neki rezultat, treba postoji vreme. Znači vreme je ključni uspjeh. I još jedno pitanje, da li očekujete Zvezdu u Evropi, sad se ponovo pojavljaju neke informacije da bi mogli biti suspendovani? Pa dobro, ja kad sam došao Crvena zvezda nije igrala u Evropi zbog dugovanja i jednostavno zbog para, sad Crvena zvezda treba nabaviti, ja mislim do maja 7 ili 8 miliona eura. Ako budemo to uspeli, onda ćemo igrati da se takmičimo u Evropi, ako ne, onda će biti teško, ali ja lično mislim da ljudi koji vode klub su sposobni i jednostavno zato i forsiramo te mlade igrače, imamo već sad neke ponude za njih, tako da se nadam da ćemo skupiti 7-8 miliona i da će Crvena zvezda na leto igrati kvalifikacije za Ligu šampiona i Ligu Evrope vidjet ćemo. Vi ste pre 15 godina igrali u Boru, bili ste i kapitan. Pa da, ne mogu sad sjetiti da sam tad bio sam kapitan Crvene zvezde 2 godine, a igrao sam u Boru, to je bilo davno, pre 17 godina, tako nešto? 16 godina. To je bio jedni put kad ste... Jeste, to je bila posljednji put kad je Crvena zvezda, mislim, gostovala ovdje u Boru, evo opet. I bio je dobar Bor. Da, bila je to dobra utakmica, Bor igrao dobro, nešto, imao je Bor jako dobar tim, tako kako se ja sećam i pobedili smo nešto, ne mogu se tačno rezultata. 3-0 na kraju, ali je bilo tesno do kraja. 3-0 smo pobedili, da. Bilo je tesno, smo pobedili 3-0. Pa 1-0 je bilo do 5 minuta do kraja. Jeste, ne, bilo, sećam se ja te utakmice, Bor je imao odličan tim i jednostavno, zato mi je žao što Bor se dalje takmiči jednostavno u Super ligi, nego što je otišao par rangova niže, ali se nadam da će ljudi koji vode klub i grad stati iza kluba i da će Bor opet biti Super liga.
A šta mislite, da li je izlaz možda poput košarke da se ponovo vrati ona liga na teritoriju bivše Jugoslavije, da bi se digao kvalitet i sve ostalo? Pa ja bih lično volao, mislim da bi bila mnogo interesantnija liga, znači jednostavno to bi bilo onda stvarno fenomenalno i za naše mlade igrače i za naše klubove i što se tiče tog nekog finansijskog dela, da bi jednostavno klubi mogli još mnogo bolje da žive izbog od TV prava i od ulaznice, jer bi tad bilo mnogo više publike na stadionima, ali opet ponavljam, to ne zavisi opet od nas, to zavisi od što kažemo, od države i da će oni to sve dozvoliti da se tako neka takmičenja naprave, ali ja lično sam za to i ja bih jako volao. Mislim da bi to bio pravi put ka izlazu iz krize nekog našeg fudbala i da bi klubovi naši mnogo ojačali finansijski, da bi se takva liga napravila. Utakmicu u Pazaru očekujete 3 boda? Pa dobro, sigurno da će biti jako teška utakmica, znači teško gostovanje, jednostavno i Pazar sad priključio se gore, sad je trenutno 5 i 3 boda mu fali do Evrope, znači čeka nas jako teška utakmica i oni su imali sad 2 utakmice, posljednje su pobedili, mi smo 4 posljednje pobedili, tako da čeka teško gostovanje, ali ja sam na pobedi Crvene zvezde. A u derbi si igra na Marakani? Da, derbi si igra teško, ali pa dobro, derbi si igra na Marakani, jednostavno derbi kao i svaki drugi uvek će ne donosi sad ništa novo, ali opet kažem i donosi nešto novo. Jednostavno, derbi inspiracije, ja sam ih odigrao dosta, 11, i jednostavno znam šta je to i igrao sam sad i kao trener protiv Partizana 3 puta. Jednostavno, to je inspiracija, kako usneš, kako se osjećaš, kako uđeš u utakmicu, veliki je, bitan je i taj faktor sreće. Eto, mi kao u prošlom derbiju sad nismo imali tu neku sreću, izgubili smo 1-0, gde je Luka Malijović, ja sam ga stavio da igra sa 16 godina i on je najveći debitant u istoriji derbija, ali eto, nažalost, mi žao što Luka nije uspio, imao 200% šanse, 16 godina, mogu je prvo vremena, posljednje 2 pogotka, što da kaže, promašio nešto što je teže promašio nego dati, ali eto i to je u fudbalu se desilo. Tako da kažem, jako je bitan faktor u derbiju i sreća, ali pošto se igra na Marakani, nadam se da će ovog puta biti sreća na našoj strani. Da li mislite da će Pehar ostati na Marakani? Pa, misle svi to bi Mora. I samo da se nadovežemo na Novi Pazar, koliko vam olakšava to što neće biti publike ili koliko vam otežava, kako već? Pa dobro, iskreno da budem, ja bih volio da se igra pred publikom, jer to je, fudbal se igra zbog publike, jednostavno u Pazaru je publika vatrena, znači bio bi sigurno pun stadion, 15.000 ljudi, tu bili naši navijači, mislim da bi to bio pravi jedan praznik tamo u Novom Pazaru što se tiče te utakmice, ali jednostavno opet kažem, kad je nema, sigurno da na neki način će biti lakše igrati, ali opet pa kažem, taj ambijent nije popularan, jednostavno bez praznih tribinama da igra, što možda bude i pozitivno i negativno, ali ja se nadam da će se to odraziti na nas pozitivno i da ćemo se vratiti u Beograd sa 3 boda. I za kraj, jedna poruka navijačima Crvene zvezde od Ljubovi, sve ukupno. Pa dobro, šta kažem navijačima, da jednostavno nam daju vetar u leđa, da dolaze na sve naše utakmice, da nas bodre i da svi zajedno, zajedničkim snagama odbranimo titulu. I naravno, oni su uvek naš 12. igrač i jednostavno oni stalno dolaze i ja to uvek govorim da uvek volim kad dođu u što većem broju na svaku utakmicu, oni su naš 12. igrač, da budu naš vetar u leđa i da jednostavno zajedno odbranimo titulu. Samo da vas pitam još oko toga, što ste pomenuli, ne zalažete se za takve kazne da bude zabrana publike na stadionima i to? Pa dobro, sad to Novi Pazar, što se desilo tamo... Ne samo u Novom Pazaru, nego uopšte kažnjavanje takvog klubova. Pa možda najbolje se kažnjava, ako već dolazimo do toga, da se možda to bude neko finansijski nešto. Jer opet fudbal se igra zbog publike, a sad, na primer, Voždovac, gde sam ja nekad bio trener, napravio stadion na tržnom centru. Stvarno takve stadion možda imaju 2 ili 3 u Evropi. Jednostavno te utakmice protiv Zvezde, Partizana, protiv Rada, te neke utakmice visokog rizika, nažalost ne dozvoljavaju im da se igra tako jedno stadion koji prima 10.000 ljudi. I stvarno je bio prelep ambijent i evo sada, zbog nekog incidenta koji nije bio mali naravno, opet 3-4 utakmice igraš na domaćem terenu bez publike, opet publika dosta znači da se fudbal igra na još jednom višem nivou i da bi jednostavno igrači pružili još više na terenu. Tako da sam ja više za to da se možda kažnjava finansijski, ali opet kažem, ako ekipe to ponavljaju, onda sigurno da treba se uradi ovo ko što se uradi u Novom Pazaru, ali kažem, lično mi je žao što se u Novom Pazaru ne igra utakmica pred punim tribinama, jer mislim da bi i Novi Pazar i mi pružili još bolju igru i da bi jednostavno navijači uživali i došli bi naravno naših 2000 navijača koji bi opet bili nama vetar u leđa i u Novom Pazaru, ali opet ponavljam, na neki način može to na neki način na papiru može olakšavajući neka okolnost. To će biti onako taj atmosfera, što se kaže, kao pripremom period, neka prijateljska utakmica, naravno neće biti nimalo prijateljska, jer Novi Pazar juri Evropu, mi jurimo da odbranimo titulu, tako da će biti jedna lepa utakmica, a onaj ko bude bio voljnik pobedi.